Mića stvarno već godinama unazad se potrudi to, pogotovo kad su ove svadbe u pitanju i poznaje običaje i sve, a i ja i on ove zadatke volimo i rado učestvujemo i da nisu bili ovi, da nisam imala neku ulogu, isto bi se ponašala. Tako da, Mićo, definitivno ti, šta te hvalim, sinoć sam te pohvalila na intervju kad si na mikrofon ljude terao da igraju i sve ostalo. Svi ljudi koji su ostali do kraja, koji su se veselili, to je u stvari i najteže, taj deo, taj period od 3 do 5, makar meni uvek. Svaka čast svima koji ste se veselili, koji ste učestvovali ne samo u igranju, nego koji ste učestvovali sve, dali maksimum što se tiče zadatka. Izdvojit ću Nenada, ali ne zato što se očekivalo i to Bojana isto da će da napravi sranje i ovo što je Milena psihičke, nego u trenutku kad sam već klopala i već se raspremala za kunt, čula sam tebe i volim kad si tako energičan, digo si atmosferu, svi su igrali oko tebe, takvog te znam, to si ti. Iako ti nije bilo do života, ako su ti misli bile tamo u hotelu, stvarno si mi iznenadio i bila sam srećna kad sam videla da si uzeo mikrofon. Volila bi to da se dešava i na žurkama češće, jer mislim da to sa nebom možeš ti da odradiš i da bude svima nama zanimljivije. Tako da te od srca, ne ono kao zato što to tako treba ili ide, nego stvarno mi se svidio pogotovo taj deo kad si napravio i digo atmosferu. A što se tiče najgoreg, pa ajde, jeste da Zola nije. Zola mi je rekao, pitala sam ga, rekao mi je da stvarno nije imao stvari da se osjećao loše zbog toga. Što, ajde, mogu da dođu u šorcu pa da učestvuje, ko da je bitno. Ono, u pidžami dođemo svi na kraju. Ali neku koju primetila sam da stvarno je ono posljednjih dana izgorela po pitanju svega i to generalno sve ove godine pokazuje u svim mogućim anketama, za drugovizijama, svadbama, sve to je definitivno Miljana Kulić. Evo je Miljana, ajde Miljana, sledeće. Dobar dan poštovanim gledocima, dobar dan moji porodici, Željko, volite mama najviše na svetu, a uskoro se vidimo što se tiče svadbe koja se najviše potrudio bez premca Lepi Mića. Svaka mu čast, čovek u tim godinama sve vreme stajao, igrao i po suncu i zvao ostale za drugare da igraju i ispoštovao sve običaje. A najmanje ko se potrudio, s obzirom da piše u pismu da sebe ne mogu da navedem, navešću Zolu, zbog njega sam i ja upala u depresiju, jer mi je rekao, ako imaš savesti, nećeš ni ti prisustvovati svadbi, jer ja ne prisustvujem. Vidim da mnogi elitari nalaze izgovor za njega, pokazuju animozitet i mržnju prema meni, ali to je očigledno, ja nisam sujetna i ljubomorna već odavno, tako da je meni to presmešno. Zola je mogao da se obuče isto kao na momačko veče i da prisustvuje svadbi. Ja sam ga čak i molila, sipala sam viski, odnela mu, pitala ga i za hranu da li hoće da mu donesem i molila ga sve vreme da se pojavi na svadbi. Mogao je u onom krem šorcu i u majici, mogao je, imao je on nekoliko kombinacija, ali nije hteo. Mogao je nešto da pozemi od Janjuša. Janjuša neću uzimati, neću ga svrstavati iz razloga što verovatno iz nekih svojih razloga koje ne želim da spominjem nije učestvovao na svadbi, ali Zola bez premca, jer je na sve moguće načine pokušao i uspeo je u tome. Nabacivao mi je grižu savesti što smo bacili jedno drugom stvari i rekao mi je, opet kažem, ako imaš savesti, nećeš ni ti biti na svadbi i nećeš se veseliti. Onda sam ja onako smorena, otišla, popila tabletu za spavanje, probudila se u 4 i koliko sam mogla učestvovala sam, tako da od kako je on ušao ovde, ja sam upala u takvu depresiju da mi nije ni do čega, ni do svadbi, ni do žurki, ni do crnog stola. Sve se poremetilo od njegovog ulaska, tako da bez premca on. Jelena, izvoli. Spaću. Pa evo, već su određeni ljudi i naveli ljude koji su bili jako ljubomorni na svo to dešavanje, jer su očekivali svoju, to je sopstvenu svadbu, a ne mislim na Milicu i Terzu. Bili su jako nezadovoljni, pa nisu mogli ni da odrade taj zadatak i te uloge koje su im dodelili prijatelji, pa su počeli sa uvredama i prozivka još ispred hotela. Naravno da su sedeli čitavu noć,
Naravno da su otimali hranu i piće, bolje da su dali ovim alkoholičarima, Matoroj, Ivanu i Terzi i svima nama alkoholičarima da pijemo, jer smo zaista bili veseli čitavu noći. Bojani koja ni gazirano ne sme da pije jer je alko zbivši. Bolje da su nama dali alkohol nego što su sve zgrabili kao što inače radi na devojačkoj večeri kada su otimale devojke Big Mac, jer to se retko jede u životu i ja razumem tu potrebu. Ove ljudi su bili gladni, to je žene. Tako da, oni su stvarno se pokazali kao, kao ono što zapravo jesu, kompleksaši. Marko Đedović koji se mrštio na čitavo veselje, na to što igramo kolo po suncu, što učestvujemo u programu. Njemu je to blamantno i ne može da veruje i sve mu je to jako smešno. Pa bolje da budeš kursađija nego da budeš neko ko kaže da radi svoj posao ovde kako treba, ali zapravo je pun kompleksa i sabotira sve to na neki svoj način. Kao što sabotira svog prijatelja kome želi sve najlepše i sve najbolje, a onda mu pominje bivše devojke da bi se isti taj šas svađao sa Mionom zbog neke tamo Dragane. Tako da ti što su se mrštili, kojima je blamantna svadba i kolo i narodna muzika i tako dalje. Mi smo se zaista savršeno proveli, ja i određeni ljudi. Čitav dan smo učestvovali. Meni je bio najbolji provod sada na svadbi. Dok su ostali gledali u naše guzice i to šta nosimo, kakve su nam odavne kombinacije. Ja razumem tu i tu ljubomoru i sve to. Za neko koji ima nulu, dobro igraš. Top! Da, i dobro izgledam. Da, to su rekli naši producenti iz kuće. Da, to su rekli naši producenti iz kuće. Oni vode računa o našim honorarima, mi ne moramo. Pa da počnem, što se tiče svega je naravno svi, Stanislav i Maja, Matora, koja je bila čitav dan, dobro, ona u nekom momentu se povukla kao u jazbinu. Kao i obično, Ša koji se u jednom momentu čak pridružio svima nama i džuskao i naručivao muziku koju on voli i on čak kome nije bilo dobro što mi ona nije tu i danas i juče, se potrudio da bude u jednom momentu raspoložen i stvarno smo se savršeno proveli. Svi ostali ljudi su stvarno blam, da ne računam ove sa veštačkim kukovima i ljude koji stvarno imaju problem da se kreću, ja njih razumem. Ove kompleksaše kojima je svadba ispod njihovog nivoa pa ne smeju da ustanu. Njihove prijatelje koje zbog njih nisu smeli da ustanu, da džuskaju, jer, kažem, kompleksi nije njihova svadba, iako se to očekivalo. Tako da, naravno, da pohvalim Bojanu koja je kao bivši alkoholičar džuskala celu noć i koja ne sme da pije, opet kažem, gazirano. Pijana, mrtva pijana od Fante, verovatno. Anđela, Lady Lakić, naravno, ne mogu sebe, Stefani, ali Matoru biram kao osobu koja je i na onih 40 stepeni sve vreme bila tu, a ovi naši kompleksaši neka grickaju semenke jer nije bila njihova svadba i razumemo da su imali problem jer nisu bili bitni. Što prozivaš bebicu? Da, i da zaboravim najveći kompleksaša kome je ispod časti da odigra kolo ili da otpeva jednu pesmu. Evo ga tamo, gricka semenke. Da, najveći čovek koji je sabotirao sve vreme i koji je prozivao i nije učestvovao u zatku kako treba, nego je hteo sa nama da se svađa. Mi smo naravno uzvratili jer je tako započeo. A osobu koja je najviše učestvovala, Matoru. I sve ljude koji su đuskali, opet da pohvalim. Moje bivše i sadašnje drugare i drugarice. Hvala, Jelena. Anđela?